сейчас не жмали. Да. Да. Показва с типа своя игра. Да. Може да снимате, само не смеш с камерон, ударите у окуляр. Ако се задеси, но можеш пълно снимати, ер, онда се премети фокус. Да не разумим. Ти си и вага, не си? Не, девица. Ма не. Да. Поради две черки. А е, гледе се така. Къде си? Он още не верим ти. А що еш овде гледаш, къде помърчи на слънце, то? Не. Не, то се... Телескоп не... Не може ли? Не, не. Това е пред... Знаеш, телескоп, то ти е... Толико събрано едно точко. Толико неба, не? Имаш пепеляр овде, не ги? Не, то не. Не, може. Куча. Да. Где спаваш ты? Где спаваешь? Сад у дыма. У дыма? А где ты имеешь? Иначе имам приколицу, имам фазу плюс, имам заменицу. Нет, то не то. А то не то. Нет, то это. То это, но не могу и заштрип. Да идем на зумирание, не да ништо... Ты имаешь обычную камеру? Ево, сад ты добро. Е, сад е так, видишь, в ovom trenutku. Da imaš običnu kameru bez tih pizdarija. A, sad ti dobro. E, to. E, to je to. Da, sve će vidjeti kada to je. Ja vidim neki astronaut je tamo. Neko šeta se. No, ovo je super snimljeno. Baš ti lijepo ovo. Evo, ovo je već, ovo je zoomiranje, vidi. Jo, i ulaziš u dubinu. Da. U dubinu... Sad si prišao. Mjeseca. Evo, tako ti lijepo. Uopće ti se ne tresu ruke, zamisla? Da, jako mi znam. Čudno, kako to? I meni čudno, da? Ima jako, jako minu ruku. Minu ruku, a... Lado je padala kiš, pa snimaj malo. Snimaj me malo. To se teško vidi. A? Teško se vidi to. Čega ću brati ovaj, što si rekao da ti upalim ovo? Da pokušam zapaliti. Joj, joj, zrazno. Ej, a prije mi je rekao neka mu zapalim ovo. Da, da nema frke. Ovu kuću njegovu. Da ne možeš zapaliti, da hoćeš. Da ne možeš zapaliti sa cigaretom. A se upaljače mogu? Ali ne dole, dole ne može, prvo zapali mi samo. Ne, ne, neću li pokušati. Zato snimi malo i Vlado da zna da imaš... Pa to je on, to je on. Snimi ovo, čega se ljudi boje. Kaže meni, kako se ti ne bojiš ovde... E, pogleda koje dobre sandale ima. Jojo, kako se ti ne bojiš da ti neko zapali sa cigaretom u bar? A vidi ovo. Da. A ja baciš idicu. A makriš li speć? Vidi. I pokušavam zapaliti, ali nikako do sad nisam uspio, gledaj. A zašto neće? Čekaj. I to vatrogasci ne znaju, koji bi trebali stručnjaci. Gle ovo, dište, jednostavno neće. Neće, čoveče. A kao slama to bi trebalo... Evo, sad ćemo pomoć malo. Evo, ajde, počnem bar malo, ajde, vidim. I neće. Čekaj. A sad će biti tiru, riru, riru, riru iz promature. Sad će vidjeti šta se desiti. Vidjet ćeš. Zagasit će se. Nema šanse, kaže cigaretu. Viš, upaljače... Neće ovaj slama, suho ono. To je fenomen, pari bare. Neće. Oni kaže cigaretu, pazi, pazi cigaretu, ma kakav cigaretu? Znači, nema šanse, ti nisi osigurao protiv požara, nema, neće ti osigurati, osiguran ti to ne priznaje. Ma, znaš šta, kad izgore, nikom više ništa ne mora priznati. A inventar kad ti odleti na rivu, tamo na obalu, stolovi ovi. Kako rivu? Da odlete za oko toliko stolovi na dole na obalu. A ne, ne, to... Kad je moj bratić rekao, pogledaj, ovaj Vlado su svi stolovi ovdje došli, pali su mi tu dole. Biće gluposti.
Ko ti je napravio ove šlape, ti sam? Ne, ne, ne. Kupio si? Ne, to mi je ostavio Austrijanac. Aha. Meni su se sviđale i rekao kad idem ča, ću ti ostaviti. I znaš šta, i tip je ostavio. A ovo mala Beata, moja imala godinu i pol tu negdje. Da, godinu i pol. I dođe neki tip, isto sam takvim šlapama. I mi lijepo sedimo u takvom za klupi. Iste šlape imate? Iste, ali moje su bile prljave, a njegov... Kad si vidio zadnji put? A, pred 3 godine. Pa da, a možda onda i umrla. Misliš? A može biti, znaš. Nije, ne bi bilo ništa čudno. Ništa čudno ne bi bilo. Evo, sam Lija. Sad si. Svježa ruka.